Zdravo svima, nova partija, novi izazivač, koji izazivač, hajde si Ciljenka, vidi 1974, dobro, prijatelji, nema veze za Engleze, nema veze za Engleze. Tomo, ja nisam napao damo, brena, B5, nije mi jasno. Nije mi jasno. Eri, kako sad je glupote, daj, bre, bato, jeben ti, čokan, pa što si to dozvolio da gubi damo? Pa koji sam ja, idiot? Pa gde žuriš, bre, igram na pamet, potpuno na pamet. I ja bi to majke. Isto bi ja tako odigrao. Sklani kralja, kad ga nisi sklonio ranije, ajte. Kako sam onak, bre, frajerski odigrao, da li sam ja normalan, bre? Šta ja imam ovdje sad, nemam ništa, sve mi visi, pomilim Boga. Kod crkveno zvono, na sve strane, pozicija nula. Pozicija nula. Pozicija nula. Kako jedan glup potez napravi darmar. Ko seram jedini vrtovi, sve visi, na niz brdici. Pa da, lepo u glavi odamo, vidi, sve visi ovde, E4, skakač H5, pa da mi da skoči na G3, da šah, šuh. Nemam pojma da idem kao da mu napadem lovca, na primjer, otkud znam, onako. Nemam poteze, čoveče. Nemam poteze. Stojim topa na E1. Oksana E1. Pa ako uzmem lovci, uzmemo topa damom. On mi izme damu, ja mu uzmem tog lovca. Pa nešto tu. Da i ja bi to. Pametan potes. Nemam što da igram, čoveče. Nemam šta da igram. Kako sam se, bre, upatko. A ova igra precizna. Sad je lako igrati precizno. Još mi je otrvao skakača i gotovo. Ma, predaj, bato. Ovo se predaj. Daj, ne mogu. Šta genjališ, bre? Gospodski predaj, trebao sam i ranije. Daj mi novog protivnika, jebem ti, čokajn, daj, sad sam ljut. Ajde, završavam ovu prvu kafu i... Ko si, bre, ti? O, ima slabiji rejting. Dođi da se osvetim. Dođi mi. Joj, dođi mi.
Dođi mi, jebem ti čokam. Izgleda da neće. Izgleda da neće. Pa neće. Pa ništa, ajmo drugu. Drugu, ko će sad. Vladis. Ajde, malo bolje rejting od mene ima. Ajde, Vladis. Majde skakač. C3. Pa da pokušam ga prevarim, da žrtvujem. Damu, dodignem skakačem na E5. Pa ako uzme damu, ja lovcem na F7. Skakač D5. Neće. Pa nije najvan budalo je. Cirkus, cirkus, cirkus. Ovo će na veliko. Ovo će na veliko. To je što, nikada. Ajde bre, B4. B4. Odmah B5, ajde. A4. A4. Ajde. Ajde, A5. A vidi, visi mi dva poteza, mu visi pešak na F7, ja ne vidim. Uzime ga, bre, bato. Uzimaj tog pešaka. Opet brzo potem igram. Čekaj, ovako. Pa dobro stojim, dobro stojim. Pešak više. Šta da igram? Da izločim lovca ili F3? Još mi je ona prethodna partija u glavi. Kako sam onako glupo odigrao? Ako odigra G4, ja F4. Što to? Ha, hoće da metne tope na G7. Koliko ja vidim. O, može. Ajde, izvlači tog crnopoljca, bote. Izvlači crnopoljca. C4. Ne, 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 F4, F4, samo napred. Samo napred. Šta je? Smeta ti moj belopoljac? Ne dam ti. Neću da ga dam. Neću da ga dam. To. Ovo ću da uzmem. Pa napadni u batu, top.
Ma uzimaj tog skaka. Ne, vrati na, tri, da mu napadnemo ovdje. Da mu napadnemo ovog pešaka. Ne da se. Ima mnogo više vremena od mene, minuti više. Majde, bato, udvaje topove. Šta sad odigram, majko? Šta sad odigram? Ma sve meni. Što mu ne uzao pešaka i opet ne gleda, žuri. Kratak sam s vremenom, pa već paničio. Ma, uzme ga, šta će mi. Taj mi nije nikakva pretnja. Ma, to će da prođe, mre. To mi je dobro. Dobra neka varijanta. Čekaj, napadnem ovog pešaka. Da vidim šta će sad odigra. Žrtva, bato, žrtva, odma. Žrtva. A? Šta ćeš sad? Ma uzimaj sve. Pa mogu si mi da uzmem, jebem ti, čokaj da ti jebem. Cajtnut. Pa gure pešaka, bre, bato, ajde, bre, šta čekaš, je, paš će mi zastavica, jebem ti, čokanj da ti jebem. Teraj, bato, teraj. Ma, ajde. Ajde. Ma, ajde. Guraj, gde ćeš sad? Dobro što nije uz lovca. Šak, bre. Šak, bre. Ma, mat, bre. 3 sekunde ostalo. Oh!
iščupa. Bilo je napet. Stvarno sam mislio da će im padne zastavić. Stvarno sam mislio da će im padne zastavić. Ali nije. Hvala što pratite kanal. Pozdrav do sledeće partije.